Ovo su bile najnovije vesti, a mi nastavljamo naš jutarnji program dalje. Tako je, prelazimo na sledeću temu, a to su šokantni podaci. Raste broj zavisnika opijata u Srbiji. Da li se sve više zavisnika obraća savetovalištima? Šta pokreće porast zavisnosti kao što je kockanje, klađenje ili zloupotreba lekova na recept? Kako digitalizacija i online tržišta menjaju modele trgovine narkoticima? Ovo jutro ćemo ugostiti Stevana Radovanovića i Dunju Glavonjić, psihologa i psihoterapeuta. Dobro jutro, hvala vam što ste gosti ovoga jutra. Dobro jutro vama i hvala na pozivu. Raste broj zavisnika od opijata. Zašto je to tako i šta se dešava? Znate kako, generalno svako vreme nosi svoje vreme, što kaže naš narod. U principu, tendencija rasta upotrebe narkotika je verovatno da je za to zaslužno s jedne strane što je sad to sve nekako mnogo dostupnije nego što je ranije bilo, nažalost. Jer sad ima toliko tih sintetičkih droga koje su mnogo jeftinije nego par pića u nekom kafiću. Tako da se te strane, verovatno je dostupnost igra jedan deo toga, a sa druge strane da kažemo na neki način propagiranje toga. Vi sad malte ne u svakoj drugoj, trećoj pesmi se spominje neka supstanca, uzimanje. Mladi kao mladi su neka masa koja, da kažemo, lakše se oblikuje, ugleda se, ima neke svoje idole i ostalo. Ako vide njih da oni to koriste, da kažemo, i još ako vide da je to bez posledica, kako to njima u tom momentu izgleda, ali svi mi živimo u nekom sadašnjem trenutku. A niko ne vidi tog nekoga ko konzumira 20 godina, pa kad pogleda kako on izgleda. Sad, dok prođe vreme, jel te, supstance učine svoje. Nažalost, to je sada trenutno tako. Sa druge strane, vidimo da, recimo, imali smo jedan post na socijalnim mrežama, koleginica je baš malo pre podsjetila na to da sadašnja generacija manje pije, generalno, nego što su ranije generacije, bukvalno najmanje do sada. Ko bih se nadovezala sad da se malo pozovemo i na statistiku. Dakle, nije sve toliko crno. Alkohol i upotreba marihuane su u padu kod generacije Z. To je vrlo pohvalno. Dakle, ipak postoji neko osvešćivanje. Međutim, u porastu su stimulansi poput kokaina, amfetamina, kao i sintetički kanabinoidi, što jeste zaista veoma opasno. Tako da imamo još dug put što se tiče edukacije. Voljela bih da se osvrnemo na pomoć mladima. Statistika je takva da je porast upravo od tih vrsta opijata. Šta natera, evo vi ste psiholog i psihoterapeut, šta natera današnjeg pripadnika, današnjeg građana da dođe i traži pomoć? Definitivno veliki udeo u tome ima porodica i podrška sredine i nama jeste vrlo važno kada neko dođe na lečenje da on ima saradnika u lečenju, dakle da ima neku osobu koju može da veruje i koja može da ga podržava u tome, jer ipak zavisnost se gleda kao sistemski problem, dakle problem koji se odnosi na celu porodicu, a jedna osoba je ta koja nosi taj simptom, samim tim se i leči cijela porodica i treba da učestvuje u tome. Koliko znači ta porodična podrška? Veoma znači porodična podrška i podrška sredine, međutim nekada porodica može da bude ta koja upravo i negde navodi osobu da konzumira supstance i tada su potrebne promene u cijelom sistemu. A u procesu lečenja koliko doprinosi porodična topla reč i koliko može, evo rekli ste da porodica upravo navodi porodična situacija na pribegavanje upravo takvih opijata. A da li se menja porodica u smislu svojih stavova, svojih karaktera zarad dobrobiti i lečenja? Mislim da je bolje da... Naravno. Dakle, ovdje je ipak svaki slučaj za sebe i nije svaka porodica ista, nije ni ličnost svakog zavisnika ista. Međutim, zaista jeste potrebna kompletna promjena i porodičnog funkcionisanja i sredine i navika kako bi se prosto ta povezanost između droge i zadovoljstva na neki način promenila. Ja bih se samo osvrnuo na ulogu porodice generalno, s obzirom na to ko sa nama kontaktira i ostalo.
u dobroj meri, da kažem, ajde, ugrubo 50% pozivaju ili pacijenti sami za sebe ili neko iz okruženja porodice, neko ko je blizak. To je sa jedne strane. A sa druge strane, jako je teško tim ljudima da donesu uopšte odluku, da shvate da imaju problem. Znate, šta je najveći problem? Mi svi pričamo o nekome kako on konzumira drogu, narkoman, drogira se, a retko se mi osvrnemo sami na to da su to ljudi bolesni, da su to bolesti zavisnosti, da su oni zapravo bolesni ljudi. Njima treba pomoć, njima treba lečenje. To je ono što nekako nama uvek, kad nekoga opisujemo, pričamo se, to nam nekako smetnemo suma. Generalno, mislim, mi kao... Šta vam kažu kada vas pozovu? Zavisi, u principu, zavisi od supstance. Neke generalne situacije su, recimo, za kockara šta je karakteristično. Kockari, njima je prosto takva je bolest, oni tek kad sve prokockaju, oni se tad javljaju. Znači, njima je najveći problem su finansije. I kod kockara uvek neko drugi plaća za njih. Znači, uvek nema, oni su već sve to potrošili. Kod opijetskih zavisnika, kao što ste pomenuli, i kod njih isto u velikom broju slučajeva neko drugi plaća. Na primjer, kod korisnika kokaina to je već malo drugačije. To su ljudi koji su iz drugih skroz staleža, oni su finansijski mnogo bolje situirani i tu je već malo drugačije. Tu je 50-50, da kažemo. Možda čak i više sami plaćaju i zovu za sebe kokainci nego neke druge grupe. A šta kažu kada vas pozovu? To sam vas pitala. Samo polako. Pa, svima je zajedničko to kad svi koriste supstance dok god može. Znači, kad krenu zdravstveni problemi, kad krenu problemi u porodici, znate, ljudi koriste po 5-10 godina supstancu. Nebitno da li su to opijati, da li su to stimulansi, šta je već. Kad krenu problemi, tad se javljaju. Znači, naravno, problem je u tome što on više ne može normalno funkcioniše, što se plaši za svoj život i ostalo. Tad se tek javljaju. Znači... A kada smo, izvinite, molim vas što vas prekidam, kada postajemo svesni problema? Da li je to, koliko brzo možemo, žargonski rečeno, da se navučemo? U smislu, da li je to neki vremenski period ili to zavisi od pojedinca do pojedinca? Pa, s jedne strane, zavisi od pojedinca do pojedinca, ali imamo neke generalne stvari. Znači, znamo da neke supstance mnogo brže izazivaju zavisnost od drugih. Recimo, šta isto ljudi generalno brkaju. Kokain izaziva samo psihičku zavisnost, ne izaziva fizičku. Znači, za razliku od ljudi koji koriste opijate, kokainski zavisnici ne osjećaju fizičku bol. Opijatski zavisnici ih osjećaju. Znači, njima je najveći strah da ne osjećaju bol kad se skidaju. I sad, šta je problem? Oni krenu, to sve bude lepo na početku. Bilo koju supstancu, pošto ja intervjušem te ljude kad završavaju lečenje kod nas, svi su krenuli manje više, to su neki slični šabloni. Eksperimentisanje, zanimljivo im bilo da probaju nešto novo, bilo je lepo, bilo je super na početku, onda u nekom momentu prestane da bude lepo, jako brzo, oni i dalje jure taj osjećaj sa početka, ali nikako ne mogu da ga dostignu. I što više prolazi vreme, to je više potrebno supstance da uzmu da bi im bilo dobro, ne da bi mogli biti funkcionalni, ne da bi se osjećali super. Tako da, što se tiče opijata, odnosno heroina, tu se jako brzo razvija zavisnost. Nekoliko konzumacija je dovoljno da bi se razvila fizička zavisnost prema tome. Tako, ja bih dopunila da različite supstance imaju različiti adiktivni potencijal. Dakle, heroin i kokain su tu veoma visoko. Nekada je dovoljna jedna konzumacija, ali samo nekoliko kako bi osoba razvila zavisnost. Međutim, tu ima i individualnih faktora. Dakle, sve zavisi od osobe i mi prosto ne znamo kakva je struktura i našeg mozga i našeg tela i kako ćemo reagovati. Tako da svaka upotreba je zloupotreba i uopšte se ne treba neozbiljno shvatiti čak i kada su supstance koje nemaju toliki adiktivni potencijal kao alkohol ili THC. Dunja, šta vam kažu zavisnici kada se pojave kod vas? Pa, generalno, tu su da traže pomoć i ono što je najbitnije za nas je da vidimo da postoji unutrašnja motivacija. Dakle, da nije samo primoranost od strane porodice ili neka ucena, već da zaista osoba želi da se menja i zavisnost jeste jedna recidivantna bolest. Dakle, ne može se očekivati ni uvek da je jedno lečenje dovoljno. Međutim,
ako već uspemo da izgradimo apstinenciju koja traje neko vreme i da se za to vreme uspostavi normalan život, normalni socijalni odnosi, posao i tako dalje, to smatramo velikim uspehom. A da li je to doživotna borba? Da li jednom kada uđemo u taj začarani krug, da li ima nazad? Ja bih rekla da ne mora biti doživotna borba u smislu da postoje i tekako ljudi iz našeg iskustva koji su se izlečili, nekima je bilo dovoljno jedno lečenje, neki su se vraćali ali su opet imali duge periode apstinencije. Tako da ono što jeste istina je da kada neko ima problem sa zavisnošću mora da bude oprezan. Do kraja života nikada ne može u potpunosti da se opusti. A šta nas navede da se vratimo? Pa to je. Problem je što mi završimo naš posao zajednički, kažem mi. I mi s naše strane kao klinika i pacijent sa svoje. Znači, sve prođemo, cele procedure, detoksi i ostalo. Pacijent je stabilan. Ali šta se dešava? On izađe i vraća se u isto okruženje, okruženje istim ljudima, supstance su prisutne. Bio to i alkohol, ista je stvar, potpuno svejedno. I tu je problem što jako je teško odoleti. Mislim, ne znam, neko je verovatno svako je ostavio cigare, zna o čemu pričam. Znači, vi prestali ste da pušite i vi izdržite sami sa sobom kući. I onda sednete, dođe vikend, sednete sa drugarima u kafanu, jedan, drugi, treći. Koliko nam tu kažaktež pomaže? Pa, u velikoj meri. U velikoj meri karakter, kao i recimo za izlečenje. Šta je neophodno? Najbitnija stvar je da je čovek svestan da ima problem i da hoće da se leči. Bez toga, jako male šanse da uspune. Tako da... Evo, spomenuli ste sad i cigarete. Samim tim i opijati. I sve zavisnosti. Koliko zavisi samo okruženje? Ako se izlečimo i ako ostavimo cigarete i ako se izlečimo od opijata i vratimo se ili radimo na poslu ili posao koji zahteva, ne znam, javni život gde ljudi moraju da jednostavno borave na mestima gde mnogi koriste i cigarete i opijate i svašta nešto. Kako odoleti? Da li je to samo pitanje karaktera? Da li je pitanje društva? Šta je problem i kako izaći iz toga? Izuzetno teško. Izuzetno, to jeste. Znači, ne može čovjek da završi kod nas ili bilo gde da završi lečenje i da izađe i da se vrati u isti krug ljudi. Da se sreće sa istim ljudima, da prolaze iste obrazce i ostalo. To što ste pomenuli jako je teško, recimo neko ko je iz show biznisa i toga. To je ima mnogo veći problem nego nekome, da kažemo, prosečnom, jer vama je posao, vi morate da nastupate, recimo, morate da se krećete u takvim krugovima, vama posao zavisi od toga, a s druge strane, čim se nađete u takvom okruženju, sve vas vraća na ono staro. Tako da, može koleginica... Ja bih sad malo dopunila, dakle, volim da dajem jednu metaforu u terapiji, a to je kada se nađemo pred poljanom prekrivenom snegom, uvijek ćemo ići utabanom stazom, a tako nećemo ići sami stazom koja nije utabana, što znači da je i našem mozgu lakše da funkcioniše po principu neuralnih mreža koje već postoje. Ako mi tu praksi znači određeno okruženje povezujemo sa supstancom, kao na primjer ako izađemo u klub da popijemo alkohol, to je nešto što će nama vrlo lako doći, a neće nam tako lako doći da promenimo te navike i zapravo to je ideja lečenja, da se stvore nove navike, da se potpuno promeni okruženje i da se prosto čovek orijentiše ka nekom zdravijem. I šta vam kaže praksa u procentima, koliko zavisnika je uspelo da izađe potpuno? Mi smatramo da je lečenje uspelo ukoliko smo završili probitni deo na klinici i posle toga ide 12 meseci kontrola mesečnih, kako se zove, na kojima pratimo stanje. U bilo kom momentu da se pacijent nađe u nekoj nestabilnosti, a nalazi se, tu smo da nas kontaktira i da mu pomognemo u tim nekim situacijama. Možete samo da mi ponovite pitanje? Pitala sam vas da li možete u procentima možda da nam kažete koliko se ljudi izleči. Dakle, ovako, znači, kad završimo to sve, mi smatramo da je lečenje uspešno ako je prošlo godinu dana od momenta kad se javio do momenta, ako ne izdržao godinu dana, znači, on je čist, ostatak je na njemu. Tako da što se tiče samih procenata, tu smo negde 65, 70, 75, zavisi kako je supstancija. Kao što sam rekao, kocka je tu najproblematičnija. Zašto? Najteže je izlečiti je i najveći procenat recidiva je kod kocke, na primjer. Dok recimo kod alkohola je obrnuto.
kod alkohola. Jednostavno imamo načine kako tom čoveku da pomognemo i kad završimo sa lečenjem. Kocka, oni ne koriste nikakvu supstancu. Ok, ide vrlo često tu u kombinaciji kocka, alkohol, kokain, to sve ide zajedno, tu verovatno bude neki THC, ali generalno je problem u tome što kod kockara oni nemaju nikakvu supstancu, nije im potrebna nikakva supstanca. Kod alkoholičara drugačije, znači njemu isključimo alkohol, prošli smo sve procedure, osnovno na kraju lečenja dobio blokator ga fizički sprečava da može da konzumira alkohol. Recimo, mnogo je učinkovitije to lečenje. Njemu, ako padne na pamet da proba alkohol, neće mu biti dobro ako ga pomiriše, što kod kockara ne možemo da zovemo tako lako. Tako da jako je, da kažemo, nezahvalno ugrubo govoriti o procentima. Ovo je vrlo široka tema i nadam se da ćemo uskoro imati ponovo priliku da pričamo i da podižemo svest našim gledaocima o ovom vrlo bitnom problemu koji je zadesio čitav svet.